Evo nekde, pomoć ti me zove. Evo ga neki beli auto, vidi. Vidim, vidim. Gde će? Privatni posel. Gde će na privatni posel? Stao je. Jesi to ti? Sam na motoru, ako ste ovo vi. A ko je taj u belu, belo, Juriga, Juriga. Neko beli auto, Juriga, kreni za njih. Sedi u G-klasu. Ajmo. Stižemo mi, navuči ga na aerodrom. Neće, beži mu. Navuči ga vamo. Vuči ga dole, prema nama, ovamo na 257. Kraj aerodroma, vuči ga. Vinjak, ne slušaš nas. Pravo, idijeno, brže, pravo. Ne, nazad. Nazad, brate, ubili ga. Putem idi. Pravo, idi putem. Kako ne vidiš, bre? Eno ga. Joo, ti ne vidiš, brate. Eno ga, bre. Vidim ga. Sad ga vidim. Pa čemu ovako vožnje? Čekaj, naš je na motoru. Da, naš je na motoru. Da, naš. Nije to vidi za mnom video. Pucaj, moj mune, ne pucaj! Odi, to su naši, ne pucaj. Odi, ne ubici nas, vazi. Ovaj puca. Ne, ti ideš na metak, beži, ubiši nas, ubiši me. Ne na njih! Pukla guma. Stani, pukla guma. Neću se, više ja vozi s tobom. Živi. Jesmo. Ti kažeš ne pucaj, ne znam koga pucam, koga ne pucam. A ko je to? Ko me ga priča, ja sam ovdje pored tebe. Ko je to što rekao ne pucaj? Neko, čuo sam neko da rekao od vas ne pucaj. Njihovi ja mislim. Njihova, ko je to bre? Ne znam. Pao nam Joker. Da nije on možda. Popravljam. Ti šuvaj stražu. U Jokera, ne znaš da voziš, ubit ću te. Ne mogu da verujem da neko ovako ne zna da vozi. Reko ne puca, verovatno neko od naših. Ali ima kalašnjikov, šta ima. Ja ću pištolj da njega. Pa za malo da me ubije, još šta? Stavljaj ga u kola, bežimo. Ste ih roknuli? Ne, nismo ih roknuli. Jokera uzima i stavljaj ga, brate. Stavljaj za njegov, središte. Gazujem se. Neće mi ga Joker vozit više. Kako da ne padne Joker, bre, ideš na kalaš. Pa da je strah tu. Mi idemo da odvedemo Jokera na pleću. Ajde, ja ću da vidim. Ko su ovi, bre, ne mogu... Ko je ovo? Ti si pričao s njima, je li tako? Pitao sam i šta će ovde, oni kažu ništa, kurčimo se. A, kurčimo se.